Pozdrav svima! U ovom videu ćemo raditi decimalni zapis razloga. Brojeve koje zapisujemo tako što cijeli deo razdvojimo zapetom od dela koji nije ceo, nazivamo decimalni brojevi. Zapisat ću vam ovdje jedan decimalni broj, kad to bude 26,853,1. Dakle, rekli smo da brojeve koje zapisujemo tako što cijeli deo odvojimo zapetom od dela koji nije ceo, nazivamo decimalni brojevi. Ovo bi bio jedan decimalni broj, jer ovdje imamo 26 zapeta, dakle, ovo ovdje, broj 26 bi bio cijeli deo. Dakle, ovo je cijeli deo. Ovo je zapeta. Dakle, decimalna zapeta. A ovaj ovdje deo bi bio deo koji nije ceo, odnosno ovaj deo nazivamo decimalni deo. Dakle, cijeli deo odvojamo decimalnom zapetom od decimalnog dela, odnosno od dela koji nije ceo. Ove cifre u decimalnom delu nazivamo decimale. Dakle, ovdje imamo 1, 2, 3, 4 decimale. Kako čitamo ovaj broj? Dakle, ovdje imamo cijeli deo, broj 26, čitamo kao 26 celih. Dakle, ovdje imamo 26 celih. Dakle, već znamo, dakle, ovaj cijeli deo, ovdje ćemo zapisati sa strane. Dakle, cijeli deo, imamo cele brojeve, tako da već znamo kako ih zapisujemo, stotine, desetice, jedinice. Ukoliko su to veći brojevi, onda naravno dodamo ispred hiljadite delove, odnosno stotine, hiljade, desetice, hiljade, jedinice, hiljada. Dakle, cijeli deo, pa zapeta, decimalni deo. Dakle, ovo je cijeli deo, 26 celih ovdje imamo. Pa imamo 8, dakle, ovaj prvi broj čitamo kao 8 desetih. Dakle, 8 desetih. Dakle, odmah posle zapete idu deseti delovi. Zatim imamo 5. 5 čitamo kao 5 stotih. Dakle, posle desetih idu stoti delovi. Zatim, broj 3 čitamo kao 3 hiljaditih. Dakle, posle stotih idu hiljaditi delovi i na kraju broj 1 čitamo kao 1 desetohiljaditi. Znači 1 Dakle, posle hiljaditih delova idu desetohiljaditi delovi. I tako dalje, dakle, nadalje može biti 100.000 i tako dalje, podeljeno na dekadne jedinice. Dakle, prvi broj 8 desetih. Odnosno, prva ova cifra, prva decimala predstavlja desete delove. Možete to povezati sa brojem 10. Dakle, 10 ima jednu nulu, odmah prva cifra, jedna cifra, deseti delovi. Dakle, da nema ovoga, ovo bi samo čitali kao 26,8. Dakle, ovo bi bilo samo 8 desetih. Ajmo da pokrijemo ove dve cifre. Ovdje imamo sad 8 desetih i 5 stotih. Kada bi bio ovakav decimalni zapis, 26,85, onda bi ovaj ovdje deo čitali kao 85 stotih. Dakle,
možete povezati sa brojem 2, ima dve nule, pa su stoti delovi na drugom mestu ovde. Znači, druga decimala su stoti delovi. Mada i ovo kao 26,85 čitamo kao 85 stotih i naravno, pošto su stoti, moramo da imamo samo dve cifre iza zapete, pa zapisujemo 26,85. Sledeća cifra, cifra hiljaditih. Hiljadu ima 3 nule, iza zapete moramo da imamo 3 cifre. Dakle, 1, 2, 3, 3 predstavlja cifru hiljaditih, ali ovo čitamo sve kao 853 hiljaditih. Dakle, pošto su u pitanju hiljaditih, posle zapete mora da postoje 3 cifre. I tako dalje. Svaki razlomak možemo zapisati u obliku decimalnog broja i obrnuto. Razlomci koji u imeniocu imaju dekadne brojeve nazivamo decimalnim razlomcima. Recimo, razlomak 1, 1 desetina, 1 deseti deo, možemo zapisati u obliku decimalnog zapisa. Dakle, ovde imamo 0 celih, dakle, 1 deseti, deseti, pošto odmah posle zapete pišemo desete delove, onda će jedinica odmah ići iza nule. Dakle, 0,1, odnosno 1 desetih jednako 0,1. Ovo možete povezati tako što ćete posmatrati broj 10, imamo jednu nulu, dakle iza zapete mora da stoji samo jedna cifra. 0,1. Recimo, 1 stoti deo, 1 stotina ili 1 stoti deo zapisujemo kao 0, stoti deo, dakle, na drugom mestu, s obzirom da ovde imamo dve nule, iza zapete moramo da imamo dve cifre. Pa, na mestu desetih pišemo nulu, a na mestu stotih, pošto je ovo 1 stoti deo, pišemo jedinicu. Dakle, 0,01. Recimo, 1 hiljaditi ili 1 kroz hiljadu je jednako. Dakle, imamo 0 celih, pa stavljamo zapetu. Imamo 3 nule, 1, 2, 3. Dakle, ovde moramo da imamo 3 decimale, odnosno 3 cifre iza zapete. S obzirom da je 1 hiljaditi, na mestu desetih pišemo nulu, na mestu stotih pišemo nulu i onda na mestu hiljaditih zapisujemo jedinicu. Dakle, 1 hiljaditi deo 0,001. Hajmo recimo da 5 desetina ili 5 desetih zapišemo u obliku decimalnog zapisa. Dakle, 5 desetina, znamo da imamo 0 celih, s obzirom da je brojilac manji od imenioca. Dakle, 0, stavljamo zapetu. Dakle, 5 desetih, imamo jednu nulu, dakle, iza zapete imamo samo jednu cifru. Dakle, 5 desetih, pa pišemo odmah posle zapete broj 5, 0,5. Recimo, 2 stotih delova je jednako. Dakle, 0 celih, s obzirom da je 2 manje od 100, odnosno brojilac je manji od imenioca, imamo 0 celih. S obzirom da 100 ima dve nule, iza zapete moramo da imamo dve cifre, odnosno dve decimale. Ovo su 2 stotih delova i za desete delove pišemo nulu, a ovde na mestu stotih pišemo broj 2. Dakle, 0,02 ili 2 stotih delova.
Ajmo da zapišemo ovako, recimo 24 stotina. Možda će vam ovako biti jasnije. Recimo 24 stotina možemo ovaj razlomak da razdvojimo na dva dela. Recimo da 20 stotina zapišemo posebno, pa da na tih 20 stotina dodamo još ovih 4 stotina. Ovdje imamo 24 stotina, ja sam tih 24 stotina razdvojila na delove. Posebno sam ostavila 20 stotina, a posebno 4 stotina. I ovo će dalje biti jednako. Ovdje znamo, već smo radili skraćivanje razlomka, pa možemo za 20 i 100 da nađemo zajednički delilac. U ovom slučaju to će biti broj 10, pa ću ovo podeliti sa 10 i naravno i brojilac i imenilac delimo sa istim brojem, ovog puta sa brojem 10. Pa će ovdje biti 20 podijeljeno sa 10 je 2, 100 podijeljeno sa 10 je 10. Dakle, dobila sam 2 desetih u stvari. Dakle, ovdje imamo 20 stotih, ali 20 stotih možemo drugačije da zapišemo kao 2 desetih, jer je to u stvari isti razlomak. Dakle, 20 stotih je jednako ovom razlomku 2 desetih, odnosno 20 stotina je jednako 2 desetine. Pa plus dodat ćemo 4 stotih, odnosno 4 stotina i ovo ovako gledano možda će vam biti lakše da zapišete ovaj broj u obliku decimalnog zapisa. Dakle, imamo 2 desetih, naravno da imamo 0 celih, pa pišemo 0 zapeta, 2 desetih, deseti idu odmah posle zapete, pa pišemo broj 2, a 4 stotih idu na drugom mestu, dakle 4, 0,24. Dakle, ovo u stvari je 24 stotih. Dakle, 24 stotih zapisujemo kao 0,24, odnosno 0,2 desetih i 4 stotih, ili drugačije čitano 24 stotih. Možda možete i da povežete ovde, dakle 100 ima 2 nule, iza zapete moramo da imamo samo 2 cifre i onda zapisujemo ovaj broj, broj 24 odmah iza zapete. Ajmo recimo broj 25 hiljaditih. Kako možemo zapisati 25 hiljaditih? Dakle, ovo možete da razdvajate na ovaj način, a možete i da posmatrate koliko ovdje imamo nula. Imamo 3 nule, odnosno iza zapete, ovdje znamo da ima 0 celih, dakle iza zapete moramo da imamo 3 cifre. S obzirom da gore u imeniocu imamo broj 25, prvi broj, broj desetih će biti 0. A zatim dodajemo broj 25. Dakle, s obzirom da moramo da imamo 3 cifre, ovdje na mesto desetih pišemo 0, a onda dodajemo 25. I ovo su 25 hiljaditih, dakle 1, 2, 3, 25 hiljaditih. Možemo, recimo, još neki primer. 17 stotina. Ajmo da ponovo odvojimo na ovaj način. Recimo 17 stotina možemo zapisati kao 10 stotih plus 7 stotih. Dakle, razdvojit ću 17 na delove, pa ću zapisati 10 stotih i 7 stotih. Sad ću ovaj prvi razlomak 10 stotih da skratim, odnosno da podelim i brojilac i imenilac sa brojem
10. I onda ću 10 podijeljeno sa 10 je 1, 100 podijeljeno sa 10 je 10. Dakle, 10 stotih je u stvari jednako jednoj desetini, odnosno 1 desetog delu. Dodajemo i 7 stotina i sad možda vam je lakše ovako da zapišete u obliku decimalnog zapisa. Dakle, imamo 0 celih, brojilac je veći od imenioca, 0 celih, 1 deseti i 7 stoti, 0,17. A mogli smo odmah, kao što smo radili ovaj primer, da posmatramo ovde broj 100, ima dve nule, dakle iza zapete moramo da imamo dve cifre, odnosno dve decimale. Tako da samo zapišemo 0,17 već ima dve cifre i dodajemo 17. I ovo čitamo kao 17 stotih, dakle imamo dve decimale sa dve ove nule i ovo čitamo kao 17 stotih. Hajmo sad da uporedimo, već znamo da je jedna desetina jednaka 10 stotina i da je to jednako 100 kroz 1000, 100 hiljaditih. Dakle, znamo da su ovi razlomci jednaki. Kako? Tako što proširivanjem ovog razlomka sa 10, 1 puta 10 je 10, 10 puta 10 je 100, i dalje ovog razlomka takođe sa 10 dobijamo 100 kroz 1000. Dakle, ovi razlomci su jednaki. A hajmo sad svaki od ovih razlomaka da zapišemo u obliku decimalnog zapisa. 1 deseti zapisujemo kao 0,1. Dakle, 10 je jedna cifra iza 0, 0,1 je jednako 10 stotih, dakle 0 celih, imamo ovde dve cifre, 10 zapisujemo odmah iza zapete, 0,10. 100 hiljaditih zapisujemo kao 0,1, 2, 3 cifre, dakle iza zapete moramo da imamo 3 cifre, pa odmah pišemo broj 100. 0,100. Dakle, vidimo da su i ovi decimalni brojevi u stvari jednaki. Dakle, možemo da primetimo da ove nule na kraju ne moramo da pišemo uopšte, zato što 0,1 je u stvari jednako 0,10. 0,10 je jednako 0,100. Dakle, ove nule na kraju decimalnog broja su suvišne i njih uopšte ne zapisujemo u zadacima. To je to. Pozdrav!